Ide puna cev, nema što treba se džara tamo u pizdu mače. Pa gdje ti je sajla, frate? Šta je? Ubo sam se na nešto tu, brate moj. Na što? Ovdje, pazi, nešto ima dalje staklo, ne znam šta je. A? Čekaj. Gdje bre, u kurac, jebote, bog, ovdje nema šta nema, brate. Pogledaj ti ovo. Kaži. Puma bo razreo, vidio? U jeboti se ko sam nogu, brate. Čije su ovo čarape? Pogledaj ti ovo. Moje nisu. Izgleda je staklo, Miloše, jebot. Gdje? Usekao se. Nije ovo ovdje, viš, rupa. A jok, bre, ovdje, bre. Dobro, imaš i ovdje. Da dobijem, bre, još, bre, tifus neki.